Dobrodošli na kanal Kruna VD. Ako vam se dopadne video, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. A mi se vidimo sutra na istom mestu sa nekom novom temom. Hvala vam na pažnji. A danas ćete saznati izuzetno korisne savete ukoliko ste ljubitelji kućnih biljaka. Nije lako održavati svakako kućne biljke. Da bi ostale sveže i negovane, potrebno je zaista dosta znanja. Ali budite bez brige, jer će narednih 10 saveta pomoći da one opstanu i to na najbolji mogući način. Pre svega koristite kafu kao đubrivo. Sledećeg puta kada popijete vašu kafu, nemojte nikada da bacate talog, već ih iskoristite kao đubrivo za vaše biljke. Kafa u sebi sadrži kiseline koje će dodatno pomoći da zemlja bude kvalitetna, ali takođe i da je bubice manje napadaju. U slučaju da niste sigurni koja količina vode je potrebna određenim biljkama, stavite šljunak i sitne kamenčiće na dno saksije i to blizu korenja. Na taj način ono će biti zaštićeno od truljenja i tako ćete obezbediti duži život biljkama. Pošto nađete idealno mesto za vaše biljke, koje podrazumeva dovoljan upliv sunčeve svetlosti, gledajte da tamo i ostanu, jer ukoliko dobro cvetaju na jednom mestu, ne znači da će cvetati i na drugom. Voda sa česme zapravo zaista i nije najbolja za zalivanje biljaka. Zato sledeći put kada budete kuvali jaja ili povrće, nemojte prosuti nikako tu vodu, već pustite da se ohladi, pa iskoristite za zalivanje. Na taj način će vaše biljke apsorbovati dodatne vitamine i minerale. Zatim, kako ćete sprečiti truljenje korena uz pomoć vodonik peroksida? Jedan od najvećih problema jeste preterano zalivanje biljaka, što dovodi do truljenja korena. Ukoliko vidite da lišće počinje da žuti, to je jedan od znakova da nešto treba preduzeti. Dodajte zatim vodonik peroksid u vodu za zalivanje, jer će on praviti mehuriće koji će biljci sprovesti kiseonik. Osmislite takođe adekvatan način zalivanja. Kada odete na neko putovanje ili kada ste predugo odsutni, neko zaista mora voditi računa o vašim biljkama. Zbog toga su staklene kugle odlične jer se u njih sipa voda, pa se zabodu u saksiju. To omogućava da biljke apsorbuju tečnost i to postepeno. Jako je važno naravno da brišete prašinu sa vašeg lišća. Sledeći put kada budete brisali prašinu, obavezno je skinite sa listova vaših biljaka. Preko njih one dišu i pijaju kiseonik, pa ih prašinite kako može sprečiti u tome. Nije loša ideja ni da koristite bocu sa nekim raspršivačem kako bi listovi bili dodatno čisti i naravno hidrirani. A ukoliko imate predivne orhideje, možete da dodate kocke leda. A evo i kako. Orhideje važe za biljke koje zaista uopšte nije lako održavati. Razlog za to jeste što im je konstantno potrebna voda, ali u nekim umerenim količinama. Dodavanje leda umesto zalivanja veoma će poslužiti, pošto će omogućiti postepenu, ali kontinuiranu vlagu. Možete takođe da zasadite začinsko biljke od stabljika. Gajanje biljaka putem zasađivanja semena često može biti zaista frustrirajuće, jer ne daje uvek očekivane rezultate. Umesto toga isecite biljku ili grančicu neke začinske biljke, pa je ubacite u teglu sa vodom. Kada bude pustila korenje, spremna je naravno da se zasadi. Jako je važno i da pronađete adekvatnu zemlju. Vodite računa kada kupujete zemlju, jer svakoj biljci odgovara određeni tip. Naprimjer, za čuvarkuće i kaktuse neophodna je sublja zemlja, dok drugim više prija ona gusta i meka. U svakom slučaju, istražite na vreme.